Srećan rad. Hvala lepo. Kako ide prodaja? Ide. Ide. S obzirom da je radni dan, ide odlično. Je li tako? Koliko recimo dnevno po dan? Vidim, dobro ste pazarili danas. Za vikend je bilo baš dobro, je sad što se tiče radnog dana, vidjet ćemo do kraja dana kako ide. Mislim da je malo slabije, ali ne mogu. Hoćete ove flyer da... Dobro, ali... Flyer će ove. Ne treba? Ma imam ja to sve na portalu. Aha, dobro. Ako to je na flyera, obaveštenja... Bravo. Hvala. Pozdrav, ima sve. Pozdrav. I koliko recimo tokom dana, kada ih ima najviše? Najviše popodne, oko 3 do 5, 6, tako. Nailaze na talase onako, ali najviše popodne. Kažu da ih je za vikend bilo dosta? Bilo je dosta. Koliko se proda? Da, bilo je bar 6 po 7. Je li tako? Da. A radnim danom? A sad vidjet ćemo kako stoje, stoje možda malo manje radni dan. Kad krene špica, kad krenu ljudi dolaze, kad odmore malo pa onda? Pa da, posle posle. E tako? Tri, pa... A koga ima najviše? Mlađih, starijih? Ko je mlađi. Dobro? Mlađi. Srednjoškolci, osnovnoškolci. Odlično. Oni su preko dana uveče malo stariji dođu. E se poštuje red? Da. Odlično. Sad je sve u redu. Sada kako smo novi, dobro je. Da.